pogledaš reku i uhvatite vir, poče da te vuče na dole. Ne smiješ mu se opirati. Zaroni duboko i pusti da te odvuče do samog dna. Tu je najslabiji. Tada brzo skreni u stranu. Možda ćeš i uspjeti. Ako budeš imao sreće, izvući ćeš se. Ne razumeš? Kasno je, Bogdane. Ja nisam ništa uradio. Ja nešto mora da završi. Razumeš? Sjećaš se mene, a? Sad ću ja malo da poradim u tvojoj budućnosti, vaspitanju. Slušaj, niko te sada neće spasiti ako mi sve lepo ne ispričaš. Ja dok ne raščistim neke stvari nigde bre ne idem. Nije mi bre bitno. Nemam bre nigde nikoga. Mali, nije na tebi da deliš pravdu. Treba se skloniš i to pod hitno. Ubit ću te, bre! Nemojte me zajebavaš, kreni! Ne mogu više da izdržim ovako. Vir. Vir je ključ. I moram da ga završim do jutra i kraj. Jel bi me jebo, a? Jeli, a? Ne plaćeš?